zbog čega te? Mogu da dobijem ponoša. On se skenio zbog zvuka. Brata! Ono se skenio, sedim ovdje ova pitanja iz... A što mi rišeš to što si ti kanula? 8.3, brate, to što je... Što liže svoju menstruaciju? Pa zato što je to... Zato što mi ne možemo da dovatimo. Šta radi sada? I mi bi. Čuči. Ne Kenja, čuči. E, mi imamo mleko, nemoj. Mislim da nemam pojma. Hoćeš da ti dam da vidiš? To mleko koje ima. Možda imamo mleko, ne znam. Kupili smo, ali ne znam. Ima mleko, a možda vidiš. Pa eto, daće ti divno. Šta radiš, Žuta? To ne valja. Hvala ti, to ne valja. Već si pripremao da skoči, pa sad... Vi su bacili. To je za moj rođendan kao pripremio proučak. Ima, bre, sad iz cura. Ima, evo, možda je vizala, je smo. Beš, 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 beš. Samo ćeš žaba džezu upropasti, nešto moće oprati. Posle toga džezu nešto moće oprati. Opet te čarape nosiš. Da. Za lepe, za lepe. Imamo što imamo ovi, koliko hoćeš. Ajde, mi ne laži. Pitali ste išta, Anđelo Ranković? Što lažeš, brate?